Evo, muž mi kući leži, a ja se ipak odlučila da idem do centra za socijalni rad. Da im objasnim našu situaciju i da nam pomognu oko dokumenta i da nam daju nešto novca da preživimo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Poslala me ova iz opštine. Ko vas je poslala? Ne znam kako se zove. Rekla mi je da dođem kod vas, da vi možete da mi pomognete da izvadim sva dokumenta koji mi trebaju da prijavim dete. Da prijaviš dete? Da. A gde ti je to dete? Na kući. Koliko je staro to dete? 9 mjeseci. Šta si čekao do sada? Znam, pa... Šta imaš od tih dokumenta da vidim? Otpusnu listu iz bolnice. Otpusna lista? Jasna Bajrami. Pa ti nisi Jasna Bajrami. Nisam, to mi je komšinica, ja sam preko njene knjižice ušla u bolnicu i porodila se. Preko njene knjižice? Da. Pa ko se porodio? Jasna ili ti? Pa ja, ali preko njene knjižice. Preko njene knjižice. A gde je to dete sad? Pa kod mene kući. Jel imaš još nešto dokumenta? Nemam ništa. A jel imaš muža? Imam muža, ma i on se povredio, ne znam, stvarno ne. Jel ima on nekakva dokumenta, nešto imate li? Nema. Pa kako misliš da ti pomogne? Pa ne znam, zato sam i došla kod vas, ako biste mogli nekako da mi pomognete. Ništa, ovako. Sad ćeš da odeš i da potražiš trijažera. Gde da idem? Sobu broj 12. I potražiš trijažera. Tamo ćeš da napišeš molbu i sve ovo što si meni sad rekla i njima ćeš da ponoviš, pa ćemo ti poslati odgovor. A koga da tražim? Trijažera Violetu. Soba 12. Dobar dan. Treba mi Ah, Violeta, ja? Aha, plava ili crvena? Ne znam. Aha. Plava na bolovanju, a crvena na trudničkom. Ajte dođite za 20 dana. Za 20 dana? 20, 25, ajde. A gde? Gde on, mislim? Da, dođite ovdje isto. Ista kancelarija, jeste zapamtili sve? Jesam, hvala Ajde. vam. Doviđenja. Da. Vratili su me. Što? Rekli su mi da dođem za 15 dana. A šta je bilo, što? Trijaža na bolovanju. Trijažer na bolovanju? Da. Ništa, ovako. Sad ćeš da odeš kod šefa trijažera. Gde da idem sad? Soba broj 15. Ideš niz hodnik, zadnja vrata levo, traži šefa trijažera. Doviđenja. Dobar dan.